Dobrodošli. Gledate najnovije izdanje emisije Any Style. Navikli ste da svake nedelje za vas izdvajamo najbolje goste, da vas vodimo na najbolja mesta i da za vas izdvajamo najbolje događaje. Ovog puta odlučili smo se za originalnost u stilu kada je reč o slikarstvu. Idealan gost, još lepše dela, tako da sigurna sam da ćete uživati u narednim minutima. Gost emisije Any Style ove nedelje prvenstveno je slikar, a onda i umetnik koji po svemu odskače od šablona. Jedinstven u svetu kada je reč o slikarstvu, tehnikom izmaglica mrak i svetlost, kombinovanjem neobičnih materijala, ljuljanjem i prelivanjem tačka planeta, slikarstvo daje jednu potpuno novu nijansu. U vremenu kada je kultura izgubila značaj, kada su zaboravljene mnoge vrednosti, kada čovek jednostavno dobije potrebu da umetnošću šamara usnulu svest zaspalih, ne bi li skrenuo pažnju na ono što ih okružuje, odlučili smo se da govorimo o slikarstvu i nekome koji je iznad svega drugačiji, neobičan i originalan u svom stilu. Svega da ti poželim dobrodošlicu u emisiju Any Style. Zahvaljujem i ja vama i gledalcima. Veliko je zadovoljstvo razgovarati sa nekim koji je potpuno jedinstven po svom stilu, obzirom da je emisija Any Style emisija koja bukvalno obuhvata sve one oblasti koje su neobične, specifične i same goste koji su potpuno drugačiji. Ti si jedinstven u svetu kada govorimo o tehnici kojom radiš svoje umetnička dela. Gledalci će u narednim minutima imati priliku i malo bliže da se upoznaju, ali eto, na samom početku voljela bih da im se predstaviš u smislu kada si uopšte počeo da se baviš slikarstvom i koja je to tehnika koja je karakteristična za tebe? A ja od deteta radim u svakom pogledu, ali 94. mi je bila prelomna kad sam krenuo konkretno do dan današnjeg, to je 19,5 godine. Prva izložba mi je bila 96. u pozorištu Jakim Vujić, izmaglica mrak i svetlost, druga 98. u Vuk Karadžić biblioteka i 2001. sam imao Ruski centar za najbolju kulturu u Beogradu u slavu starih majstora, to je 10 od Michelangela, Picasso i tako dalje. Nije kopiranje, nego da bi sebe izgradio. I na sve to, kad budu gledalci imali prilike da vide, i hvala i vama za pažnju i gledalcima koji su odvojili dragoceno vreme. Veliko je zadovoljstvo. Jer za mene sva čini najdragocenije vreme i hvala. Posle svega toga došla je tema ljunje, prelivanje, tačka planeta i život oko mene i svih nas. Kako nastaju tvoje dela, obzirom da kada radiš, da kažem, grafitnom olovkom, samo prelamenje svetlosti je toliko neobično, specifično i drugačije, ono što sam i rekla u samom najavnom delu, po čemu si i potpuno originalan i jedinstven u svetu, koliko je teško raditi tu tehniku i kako uopšte nastaje ta tehnika? Pa teško zato što se dela menjaju putem svetla, a sve je stvoreno s jednom nijansom što je mnogo teško. I u početku je bilo igra svetla, nije igra svetla nego je istina, jer se mi menjamo sami od rođenja do svog krajnjeg života, da kažemo, putem svetla. I da bi izmaglicu dočarao, opet se vraća, kažem, u svetlost linija, 4 puta mora da nam se naslika, bilo je u Ruskom centru. Tajne ne postoje, ni u čemu. Čovjek može držati tajne, ali tajne nema. Jedna linija puta 4 miliona, jedna linija puta 4 puta slikana, to je 4 miliona linija. A gde je mrak, a gde je svetlo? Sve je to slepa ljubav za vreme života i posle života. Zašto to kažem? Jer izmaglica na površini zemaljske planete, a svemir je mnogo visoko, a svedeno je na korak i po. U tome jeste poenta da se dela menjaju putem svetla. A za izmaglicu, isto je bilo u Ruskom centru, da se nadovežem, koristio sam svoj dah. Znači, faktički, ceo dan sam slikao bez daha, a ipak sam
radio i stvarno. Malih nogu počeo da se baviš slikarstvom. Kako si uopšte radila ljubav i kada si spoznao taj trenutak da zaista možeš preći na ovaj nivo na kome se danas nalaziš i da tvoje slikarstvo zaista podrazumeva jedan jako veliki talenat u cijeloj toj priči? Pa da, talenat najbitniji, a ne bi mogo da vladam tom tehnikom o mislima ni da pričam u to doba. Da počnem od osnovne pa do kraja završetka. Morao sam se formiram u čoveka da bi mogao da izdržim prvo fizički napore časova, mnogo napornog rada i da istrajem u tome, a umislim da ne pričam. Šta te najviše inspiriše? Pa sve me teme inspirišu, samo zavisi. Najviše radim život oko mene i to je vrsta modernog slikarstva u moje ime pričam. A radim pejzaže, radim realizam i nadrealizam, ali najviše mi inspiriše Ljudi i prilivanje tačka planeta. To mi je nekako najuzbudljivije i najteže u svakom pogledu. Što se tiče ovog dela, to je rađeno bojem u prahu i grafičko lovka kombinovana tehnika na lanom ulju od platna. Šta predstavlja? Lik, damu, staklenu statu, zastavu na isto temu ljune prilivanja, apstraktno slikarstvo i kombinovana tehnika. Či, to je statua, a evo ti ga pas, repić, vidiš, crni. Ovo je mrtva priroda koja je postavljena isto Milje, koja je radila normalno moja majka, za boje. Šuška, sveća, kapa, vazna, gumice za kosu, majica stara, flaša, olovki, šišarke i tako dalje. Mrtva priroda bi dočarao da bude što življa. Zvezda i sve gore u bojama. Isto na temu ljunje prelivanje. Znači, što se tiče mrtve prirode, mrtva priroda, ali oko nje ljunje prelivanje je tačka planeta. Znači, spajane su dve vrste umetnosti do tri u jednu komponentu, a svega ovoga ne bi bilo da nije bilo izmeglice, da nije bilo u 10 majstora i da nije bilo da se spoji jedno i drugo i treće u jedno. Ovo delo je stvoreno na temu upravo baš iz tih razloga i kulture i svega. Zbog čega? Mrtva priroda, ali da bude živa. Ide šal i na temu su u pitanju šta? Barbika i babuške. Gdje se četkica predvaja preko nje šal kučence. Gdje je normalno lik, sve je to na stolici, a lik posmatra s korpom i svih ostalih stvari. Ta su djela bila u Minhenu i ona su neprocenjive vrednosti. Pored psa ide i vazna sa ljubičicama, gde je normalno moj potpis. I mene tu najviše fascinira šal. Jer šal je stvarno urađen nedostižno teško. Na lanom platnu. Gorane, još uvek nisam videla da neko slika na vuni. Pa stvar je u tome što je to na suknu i rađeno je tehnički isto teško. Tempera na suknu.
gdje je urađena rajska ptica, mužek i ženka. Tri planete i normalno ljune priline tačka planeta. Gdje s tim isto ima još jedna, gdje kad posmataš na tu temu, odavde, riba baca ikru, vrata, prženo jaje, opet ikra, druga. Znači na temu ljune prilivanja da se gleda i da ne može da se odgleda do kraja života, maltene, ko želi, dama. Lale to predstavljaju zemlju Holandiju. Druga dama, likovi, prženo jaje. Koliko je teška tehnika crtati na ovom materijalu? Pa teško je mnogo, jer je prvo tempera teška za rad, a drugo, sukno koje je rađeno, ono nije impregnirano, nego direktno je rađeno. Tako, na nošenju nije prstom, pa tek onda četkica i sve ostalo. Znači, da dođeš do četkice treba mnogo vremena. I to je urađeno 2002. godine. Delo, na primjer, rađeno je i melja se putem svetla. Zbog čega? Zato što je rađeno kombinovanom tehnikom. Grafičkom olovkom, mastilom, pastelom i tako dalje. Ali stvar u čemu je poenta tu? Jer se na mnoga mjesta ne trpe materijali, dok se ovdje trpe materijali i jedni druge kontrolišu. U čemu je poenta? Zašto? Na temu tri planete. Mjesec, sunce, zemlja. Sve to drži hobotnica. Hobotnica, jedan pipak, drugi pipak, treći pipak. Gdje je jedan lik, drugi lik, četvrti lik. Svako gleda u svom pravcu. I u tome poenta ljune prilivanja i život oko nas. Naprimjer, obrati pažnju na ovo delo. Na ovo delo, kad ga pogledaš, to je jedan cijel lik, ali na šta? Balon, leteći. Leteći balon, samo normalno korpa i idemo dalje za snimanje. Redovi ljudi, mjesec, dum. Naprimjer, i ovo je delo urađeno na tu temu. Tuš, mastilo, grafička olovka, pastel i tako dalje. Znači, gdje gledamo? Strelac koji je zategao strelu, koja putuje kroz jedan lik koji je normalno negativan, gdje se pretvara ptica gore u kolibrija. Sve to nosi orao, prolazi kroz orla i oko i ubija. Vamo. Až daju... sa DG priviskom na U. Normalno gdje sam ja ovdje u starosti, sa štapom. Veš, ide mi klecu mi kolena. Ti si predvidao bukvalno sve. Zahvaljujem na pažnju. Pa dobro, neko kaže vizionarstvo, neko nije, ali uglavnom, mrtva priroda, renesansa, pejzaži, sve to na tu temu i to je teško, ali ovo je na temu ljune prilivanja misli i život oko mene. I samo te povlači. Grišim li ako kažem da se mnogo likova vidi na ovoj slici? Pa ne, baš u tome jeste poent. Zato što likovi gledaju i levo i desno i gore i nazad i ispred. Znači, lik posmatra levo, desno, levo, desno, ono levo. Ima jačina, ima slaboća, uspon, pad, mrak, sve ostalo. I drvena bojica isto, da naglasim. Kako je nastalo ovo delo? Šta ti je inspirisalo i kako si počeo ovo da radiš? Popušteno, krenem... prosto jednostavno ruka kako me povede što se tiče ove teme. A drugo je kad radim, što bi neko želeo, pejzaž, prirodu, šumadijski stil, bilo koji po tom pitanju, jer je to realizam i nadrealizam, a ovo je apstraktno slikarstvo i tu gdje me ruka povuče, to radim i... Reci mi, je li nastane ovako delo u dahu ili opet sebe pustiš da danima se vodiš onim unutrašnjim rukom i... Pa ova dela, u svakom pogledu, sva dela nastaju dahom, ali stvar je u tome što mora čovjek da ga odradi unapred, mnogo unapred nego da ga postavi u glavi, faktički, znači radi ga dugo, ali udahuje. Zašto kažem udahuje? Jer vremenski treba mnogo da se uradi. Na primjer, došla je sad situacija, bilo je ranije
san java, sad je san zid. Zašto to kažem? Jer svako ko je u svom poslu, gde god stao, on mora da nastavi. I ako stane tu, opet pitaće se da li će da nastavi. Zašto to priča? Zbog ovoga. Evo, gde ja sam sebi sa macolom, klešem, štema od 100 kila, ime i prezime, kad sam otišao na nebo. Viš, to je mnogo teško delo. Đg. To mi je... Znači, kako da gažem, ako radim delo dva meseca, dve godine, mesec dana, 15 minuta u svakom pogledu, ta dela nastaju u dahu, ali s tim što moram unapred, gde god stanem, da nastavim, da ga odradim unapred, da bi mogo sutra dan da ga postavim ili bacim, da se izrazim na platnu ili papiru, da iskažem svoje. I stvari u tome na ovu temu koja se dešava, da ljudi treba da rade dobre stvari da bi se dobro beležilo. U tome jeste poenta. Ja sam sve zabeležio što se tiče u tom vremenu. Si najviše ponosan. Kada se osvrneš i kažeš, eto je to. Pa prvo delo Sveti Sava i Sveta Petka i zadnje delo koje sam radio 20. vek i 21. vek s druge strane, gde će gledalci imati prilike da vide rađeno krečom, tehnički nedostižno za celo čovečanstvo. Bilo te vrste umetnosti slikarstva, izmolica mraka i svetlosti, ne bi se nadovezalo u čas majstora starih, pa onda da se nadovežemo na ovu temu ljudi prelivanje tačka planeta. Zašto kažem? Jer to je urađeno jednom grafičkom olokom, a postignuta izmolica i mrak i svetlost. I kažem, to je slepa ljubav. Zašto izmolica? Izmolica je na površini zemaljske planete, a svemir je mnogo visoko, gde je ovde svedeno da se menja putem svetla iz mrtvog ugla u mrtvom uglu, a u tom momentu i da se menja, da ne izgleda isto. Izmoglica, mrak i svetlost. Mladost, starost, bista i duh. Da bi izmoglicu na sliku, ja sam morao svoj dah da dam. Delo mog života. Zašto kažem to? Zbog toga jer je tehnički, opet kažem, nedostižno rađeno živim krečom sa bojama, gde kreč nagriza prste i sve ostalo da bi došlo do tih stvari, pa tek onda četkica. A tema je, kažem, ljune prelivanje tačka planeta i sastavljeno mnogo slika. Ovde je Picasso sa damom, susret. Sveti Sava, pratiš liniju, dama. Gde je vrabac? Vrabac. Test je za vodu. Golub. Mlad. Likovi. Šaran. I tako dalje. Obzirom da si radio sa živim krečom, rekao si da se dešavalo da ti kreč nagrize prste jedne ruke, pa onda uzmeš radiš drugom rukom. Pa da, mešano je to u teglicama s bojama u prahu i nanosilo se, platno je bilo impregnirano u zemlji, pa je osušeno tehnički, pa krečom mešane su boje u prahu gde su te boje nanošene na platno. S tim, od velikog trenja, normalno, odlaze pet prsta, pa pređem na levu ruku, dok
normalno zaraste na desnu i tako, s obzirom dve godine sam ga radio bez dana odmora. I zato je delo mog života. Skok Benjamin, je tako bešano? Bungee. Skok bungee za, obično se vezuje za noge. A ovde je skok bungee odavde koji je vezan za ruke. U vodopad, gde je leptir i tako dalje. Da li se dešava da kada uzmeš da radiš određeno delo, da ne postoji ni vreme, ni prostor, da se toliko uneseš u rad, da provedeš eto određeno vreme, da nisi ni svestan koliko si sati i vremena uloži? Pa dešava mi se u svakom pogledu i po 10 sati, po 12, ima i 5, ali stvarno, zanese se. Ali to je opet, kažem, ljubav, tolerancija i mnogo odricanja da bi se to postiglo u svakom pogledu. Pa ovo je na temu, samo eto tehnika nije ista, na primjer nije rađeno krečom, ovo je rađeno s pastelom, uljenim bojama i na zemljinu podlogu koja je pomešana sa platnom. Na temu isto ljune prlive. Kažem, ja sam nju nazvao Chili Willy, zbog čega je Chili Willy? Chili Willy zbog pigvina koji se provlači normalno pored dame, dole čamac, druga dama, čovek, slika, dok mi pričamo i razgovaramo. Anđeo s krilima, koji stoji na dve stene, sve to drži vodu, sveću, gde plamen žacka foku u perajce da bi ona propustila Chili Willy-a. Raža je vezana, slatkovodna raža je vezana, lanac oko nje, dve ptice koje lete, rajske, vulkan koji pokreće sve, voda i brana koja pusta sve, suši riba koja se mresti i baca, svaka tačkica je ljudska glavica, gde sve počinje iz srca i dve arterije. Ovde je moj otac sa dva džaka na nebu, gde lala zemlja Holandija, predstavlja zemlju Holandiju i kraljevskog pitona. Sveti Ionik, koji se iskrivio, na temu ljuljni prilivne tačka planeta. To je slon iz praistorije, sa dve kljove, neko može asocira na divlju svinju. Ali, ispod tog slona ima dve minijature, gdje je ceo svet na dlanu, levo mesec, desno sunce, u jednom danu. Čovjek sve stvara iz srca, gdje je srce predstavljeno i lik iz tog srca, između ovog lika i ove mlade koje je dama predstavljena na čamcu je dete. Šta sam teo da kažem? Desno sunce, levo mesec, planine. To je 5 sa 7, ceo svet na dlanu. S tim, gde je ova dama u čamcu,
normalno na vodi, ali veslo je oko Ajkule. Kola. I još nešto. Želao bih da kažem, da me pogrešno ne shvatite. Stalno, kažu, pričaju, da ugledamo svetlost na kraju tunela, a ja ga ugledao ispred tunela, u tunelu i na kraju tunela. Zašto to kažem? Kažem, evo ovde je početak tunela, ovde je izlazak tunela. Gledajući tvoja dela, čovek može samo da ostane bez daha i ja mislim da tek tada opravdava ona rečenica koja kaže da slika govori više od 1000 reči i da sve što bi se reklo bi možda bilo i suvišno. Jimi Hendrix predstavljen na toliko originalan način da bukvalno ćutanje može oslikati ono pravo mišljenje. Jimi Hendrix je nekako... Tu sam spojio i izmaglicu i ljuljene prelivanje i otiske. Kombinovana tehnika sa akvarelom, drvenom bojicom, opet napominjem grafičkom olovkom, jer dočarati sve jednom nijansom, to je mnogo teško. I menjaju se dela putem svetla, što je vrlo važno i bitno u svom procesu. Bi došlo do samog prelamanja ove svetlosti, kako postižeš taj deo? Pa to je tehnički... nedostižno i teško. Jer kažem opet da bi sve to uradio, mora da predvojiš i da odvojiš i da razdvojiš. Znači jednu liniju da bi na sliku u jednom domenu moraš je 4 puta nacrtati ili naslikati. Što podrazumeva ako je linija, ili ako imamo linije od 1, 2, 3 pričam, puta 4 miliona, to je to. Plus izmoglica, slepa ljubav, i postigao sam to jednom nijansom, što je isto mnogo teško. Ovdje je moja leva šaka jedna, gdje je svaki prst predstavljen kako treba. Desna šaka moja, gdje isto predstavlja dvoje koji se vole. Prijatelji. A ovde se predstavlja muzika, gitara. Znači da... Jimi Hendrixa sam radio zato što tu muziku volim i narodnu, ali opet kažem,
izbor, svako ima svoje. I na tu sam temu uradio njega i on je spreman za treću samostalnu izložbu u budućnosti. Ovdje leti, priča, bojice. Ima da se gleda i stvari u tome što opet da se navežem na ovu priču prethodnu. Da možemo da gledamo i da ne možemo da odgledamo. U tome jeste čar slikarstva i umetnosti i kulture. Jer slikarstvo nije ni za svakoga, kao i drugi poslovi koji nisu za svakoga. Ali svako da radi posao najbolje što zna i ume svoj. I onda bi došli do određenih uspeha i znanja. Moje ruke. Sutra da neko ulazi, to je moj otisak. Zašto to kažem? Zbog originala. Jer original je original. A kopije i sve ostale druge stvari su u drugom planu. Bubamara sa ogrtačom i mašt. Leptir mašt. Da, i zahvaljujem. Pa eto, radio sam to da bi mogli da vide ljudi i običnih. Da ne bude, znaš, ono, vidimo, a ne vidimo, ili ne vidimo, a vičemo da vidimo, čujemo, a ne čujemo, a čujemo, a ne čujemo. I zbog toga sam se opredelio posle Izmulice mraka i svega na tu temu, a ovde sve što se vidi i sve što se pokaže mora da bude tu i mora da bude identično tome, u normalnom velikom originalu. Znači, opet se vraćam na ovo, pored dvoje gde pričaju, pa devojčica surfuje. Ona surfuje. Nema veze sa Jimmy. Ali živo... Dopada mi se ovo srce ljubav, zato što je ljubav uvek prisutno što god da radiš. Pa da, i slikarstvo stvarno najviše na svetu. Volim i ljubav u pitanju i to je neprocenjiva vrednost. Ono što definitivno karakteriše Gorana jeste ogromna skromnost. Ja bih voljela da ti možeš realno da pričaš o svemu što si postigao. Toliko dela imaš da ja kažem čitav jedan muzej, onako, čitava jedna galerija samo da se posveti tvojim delima, čini mi se da ne bi bilo dovoljno. A ti opet pričaš toliko skromno o svemu tome da kao da ne da nisi svestan svega što si uradio, ali kao da nisi svestan veličine onoga što si uradio. Ma... Drago mi je, videla si to i drago mi je, ja kažem, jesam svestan i padova i visine, ali opet skromnoća i ja sebe gledam kao slikara i majstora, a vreme će i pokazati istorija, misli i rad i dela ne samo mene, nego svakog umetnika, slikara i u budućnosti. I zbog toga sam, da kažem, na svu tu veličinu i mali i veliki, ali opet najskromniji i držim se toga. Skromnost je vrlina, ali kažem zaista, eto, gledalci imaju priliku i dok mi pričamo da se upoznaju sa tvojim radom, tako da sam sigurna da su i oni podjednako fascinirani svima što mogu da vide u kadru. Interesuje me takođe, čije mišljenje ti znači kada završiš sliku? Kakav je proces? Da li želiš da neko tebi blizak pogleda, prokomentariše? Da li ti sediš i gledaš, nalaziš prednosti, mane ili kako sledi taj tok kada nastane jedno delo? Pa pošteno, ne slika samo za moje oči, slikam za mnoge oči i uvažavam svačije mišljenje i tu sam da se konstatujem, a najbitnije moja misao da testiram i da istrajem u tome. A onda posle normalno da se uvaži mišljenje i mojih prijatelja, mojih prijateljica, mojih najbližih koji su pratili moj rad zadnjih, da kažem, deceniju dve. Koliko si samokritičan? Pa pošteno, dosta. I uvažavam kritike od istoričara umetnosti koji su, da kažem, pravi majstori po tom pitanju, da kažu prave stvari. Ali želim da ne ostavim, da opet kažem, da ne bude ravnodušnost, nego jednostavno iskrenost i u pogledu i u kritikama. A ja opet kažem, ja sam mnogo kritičan po tom pitanju, samo sebe stavljam u neku situaciju da bi sutra to iznedrilo bolje osjećanja ili sve zavisi od situacije i vremena i prostora gde se nalazimo.
Tesla takođe predstavljen na jedinstven način. Jeste, njega sam stvarao pošteno jednom nijansom grafičkom lonkom, a stvarno izmijenili sam mrak i svetlost gde je povezano sa sivo, belim i korišćena površina platna, što je najteže da bi se pokazalo belo. Puno truda, puno ulaganja, puno rada. Da li, kada se osvrneš na svo to vreme nazad, da li bi nešto menjao? Pošteno ne bi. Ja sam u prošlosti bio ono što jesam, u sadašnjosti sam ono što jesam i u budućnosti se nadam da ću da budem ono što jesam. Takođe si uspeo da ostaviš jako dobar utisak i na Pjera koji je bio ovde kod nas povodom gostovanja kada govorimo o pozorištu i predstavi Romeo i Julije, je li tako, kada je izrazio želju da te upozna? Da, da, ja 96. kad imam u pozorištu izložbu i volim pozorište i ovako nisam nešto aktivan, ali opet pratim i to. I Pjer kad je radio tu predstavu za naš grad i uopšte za naše glumci i naše ljude, kod mog prijatelja je vidio jedno delo i ostavio i moju želju izrazio da se upozna sa mnom, da bi popričali 15-20 minuta za dalju saradnju i tako to. I dao sam mu neka dela i CD da odnese za Nemačku. Tako da smo se lepo družili na kratko i popričali u vezi toga. Za budući period, da li u planu neka veća izložba? Ja, kao što sam i rekla, tvoje dela zaslužuju zaista svetsku izložbu na svetskom nivou. Cijela ta priča je bukvalno na tom nivou. Šta ti u planu? Imaš dosta radova, radiš li na tome da... Pa radim, kažem, zadnju sam imao 2001. Od 2001. do danas imam dela koja su stvarana, ali zbog finansijske situacije živim od toga, a ujedno, da kažem opet, ima vremena da organizujem jednu samostalnu, treću po redu, na temu ljuljanje i prelivanje, tačka planeta. Sad imam dijela koja su okvirana, spremna i koja su bila da mogu da izložim gde hoću i u državi, na neki način i van države, ako je neko zainteresovan i za izložen prostor i za dalju saradnju. A što se tiče samostalne, konkretno i da se organizuju i kritičari i u budućnosti i sve, to mi je na pameti treća samostalna i ljuljanje i prelivanje tačka planeta. Što će gledalci, zahvaljujem na njihovoj pažnji, da vide kroz priču i emitovanje par dela na tu temu. Da li te boli to što se od umetnosti u Srbiji ne može živeti? Što se umetnost nalazi tamo gde se nalazi? Pa u suštini to jest, ali to je opet... funkcija sistema i države. Meni je bitno da budem ono što ja jesam i da istrajem u tome, a vreme će, i opet kažem, da svako radi svoj posao što najbolje ume i zna. Mogu da radim ono za što nisam. I ja se ne libim toga i nije me sramota da kažem ono što ne znam, ne znam, ali ono što znam, držim se toga i zato kažem, na svu situaciju i na umetnost teško se živi, ali opet dođe trenutak, dođu ljudi, dođe, da kažemo, prava gospoda koja će to da uzme i da se preživi i da se ide dalje. Ljudi koji će u krajnjem slučaju prepoznati, razumeti i voleti kvalitet, trud i rad koji je uložen u same slike i u sama dela. Gorane, ja ću ti se zahvaliti puno što si nam otvorio vrata svog ateljeja, što si nam pojasnio svoje dela, što si nam, eto, ekskluzivno i predstavio one radove koji još uvek nisu viđeni, a koje planiraš za svoju izložbu. Od srca ti želim da maksimalno uspeš u tome, jer sigurna sam da će ljudi imati tek prilike da vide šta možeš da pokažeš i kakvog umetnika imamo u Srbiji. Obzirom da ti imaš toliko dela da nismo želeli sve da iskoristimo za jednu emisiju, evo, želim da nam javno obećaš da ćeš nam svoje radove predstavljati u budućem periodu i da ćemo podjednako uživati u svemu što stvaraš. Pa sa zadovoljstvom, u budućnosti hoću i imati moju reč, a i meni je drago što ste odvojili vaše dragoceno vreme za moja dela i gledocima posebno. A kažem opet, ja sam želeo da budem majstor i da sam dovežem na vašoj pažnji za vreme života
ko me voli, ja ga volim, ko me ne voli, ja ga ne poznajem. Tako da, za vreme života, da se čovjek ostvari, a ne ko što pojedini misle, slikari vrhunski ili dobri, da kažem, odlični, posle života, nema posle života, to je posle života mnogo kasno, jer da se dovežemo na ono vizionarstvo, ali opet najbolje je biti skroman u svemu tome, a onda sve ostalo, vreme će da pokaže svoje. I ja bih želeo da se zahvalim na vašoj saradnji, na vaše vreme, i to je to. Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da vam se dopao Goran, da su vam se dopala njegova fantastična dela i da smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanja. Ukoliko je tako, ostanite uz nas i naredne nedelje, kada vas očekuju neke nove informacije, kada je reč o drugačijem, neobičnom i posebnom stilu. Budite uz Any Style.